Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu snimam nešto što zaista nisam mislila ću snimiti u narednih godinu dana minimum, a verujem da ni vi niste očekivali ovo video, pogotovo ne sada. Ja ne znam koji je uvod dostojan zapravo ovog videa i ovoga svega što planiram da vam kažem. Ja se izvinjavam ako sam malo izgubljena u cijeloj priči, ali toliko uzbuđenja, toliko sve, znači ja ne znam odakle da počnem, znači jako sam srećna. Prvo što moram da kažem da na početku ovog videa jeste da sam dobila starateljstvo nad Aurorom, potpuno starateljstvo nad Aurorom prošle nedelje i zaista mislim da je to nešto što prosto se negde i očekivalo i što zaista tako i treba da bude. Mislim da maloletno dete definitivno treba da bude sa svojom majkom, pored toga što će naravno vidjeti oca po propisanim pravilima od strane suda i centra socijalne rada. Dobro, to je druga priča, neću da ulazim u to, mislim da vam to nije ni interesantno, niti je bitno. Ja sam ovdje da vam ispričam šta se tu u mom životu dešavalo u posljednjih 10 mjeseci od kako sam se ja razvela, 11, ne znam, nijem skoro godinu dana, zaokružit ćemo, nije ni bitno. Ja, evo ovako, prvo ja moram da priznam da, ja moram da kažem, mi smo se rastali krajem prošle godine, tačnije početkom septembra prošle godine, 2019. i od tada je krenuo ovaj haos. Ja zaista ne želim da ulazim u preterano u detalje, vidjet ćete na čemu će se bazirati današnja priča, odnosno priča današnjeg videa, ali prosto ne želim da se baziram na neke detalje, prosto zato što to je nešto intimno između nas dvoje, ali prosto opet mislim da negdje vi zaslužujete, s obzirom da sam 11 mjeseci bukvalno ćutala o svemu, a vas je interesovalo, što ja potpuno razumem, verujte mi, zato što prosto bili ste tu uz nas na početku, u sredini, na kraju, kada se rodila Aurora, kad sam bila trudna, nisam bila trudna, kad je Aurora imala godinu, dve, rođendani, znači zaista bili ste tu, bili ste uz nas, dobila sam razne poruke, prelepe od vas, tako da mislim da najmanje što mogu da uradim za vas jeste da vam ispričam šta se zapravo desilo. Prvo što moram da kažem jeste da, opet kažem, moj bivši suprug i ja smo se rastali iz nekih prosto naših razloga, nije mi sve jedno. Uspostavili smo neki model viđenja deteta na samom početku, to je trajalo od septembra do decembra, početka decembra. Tada mi je dete nasilno uzeo, tačnije ja sam mu dala deti na vikend, on je jednostavno mene blokirao i nije želeo dete da mi vrati. Je jako čudno uređen zakon u ovoj državi. Ako ja sad, na primjer, on i ja imamo dete, ja uzmem dete i neću da mu dam da viđa dete, ni policija, ni centar, ni niko ne može ništa protiv toga da uradi, znači to je prosto moja dobra volja, zato što prosto on nema odluku u starateljstvu, niti ja. Potpuno je nebulozno da tako nešto postoji u zakonu, da prosto dok traje taj neki proces borbe za starateljstvo, da prosto nijedan roditelj nema nikakva prava ili ti da oba roditelja imaju podjednaka prava. Uglavnom, taj rastanak sam po sebi je bio dovoljno težak. Ja svog bivšeg supruga jesam jako voljela i to prosto mogu da potpišem, da stavim ruku u vatru, to prosto jeste tako. Sve što sam saznala, a sad ćemo pričati o tome nakon što smo se oni rastali i pored ovoga što mi uzimao dete, mene je to zaista slomilo i bila sam u jako, jako, jako teškom stanju, psihički naravno. Ok, uglavnom, uzela sam je 17. februara. 18. marta, tačno mjesec dana nakon tog momenta, 18. marta, ja sam međuvremenu imala jako, jako velike probleme što se tiče proganjanja od strane mog bivšeg supruga, znači proganjao me, pratio me, slao mi preteće poruke i svašta nešto jako, jako, jako ružno. U to opet neću da zalazim zato što stvarno nije bitno, ali opet mislim da negde možete da bolje razumete i moju poziciju sa ove strane, iako vam to spomenem. Dakle, 18. marta je ponovo uzeo dete, sada ću vam ispričati i kako. Ja sam otišla na jedan poslovni sastanak i zamolila sam moju drugaricu Nancy, koju svi dobro znate, da pričuva Auroru sad dva koliko je to potrebno. U to vrijeme, ono što sam meni zaboravila da kažem u tom momentu jeste da ne izlazi sa Aurorom napolje, to je bila velika moja greška. Naravno, ja sam otišla na sastanak, ona je otišla, izašla iz kuće sa Aurorom, želela je da vodi u parkić. U tom momentu, čim su izašle iz kuće i krenule desno, 200 metara, nepunih 200 metara nakon, mislim, udaljeno od moje kuće, susreo ih je naravno moj bivši suprug, oteo je dete iz naručja, počeo da trči i ušao u kola i otišao. U tom momentu, posle toga, ceo karantin je provela kod njega, znači i moj rođendan 29. marta, sve. Ja sam je posle toga uzela tek
kraj aprila, početak maja, kada sam otišla sa Vanjom, koju svi dobro znate, koju ja mnogo volim, cijenim i poštujem, moram da kažem da je zaista jedna od rijetkih, da kažem, prijatelja koje sam upoznala na YouTube-u, koja je zaista bila tu za mene i zaista sve ove situacije koje ja vama pričam i prolazila sa mnom. Martina ne računam u tu grupu zato što je on meni od samog starta bio nešto više od osobe koju sam upoznala sa društvenih mreža, tako da njega u tu grupu ne računam. Ali eto, kada je neko tu za mene, a oni stvarno jesu bili, ja to volim da kažem, da naglasim i da se zahvalim. Iako je ovo priča koju ja vama pričam u 2 minuta, za mene je sve ovo bila bukvalno večnost. Svaki trenutak koje moje dete nije provodilo sa mnom je za mene bukvalno bila večnost, a kamoli meseci. Svaki put kada je dete bilo kod mene, ja sam mom bivšem suprugu davala priliku da se čuje s njim preko telefona, da ode s njim u parkić uz moje prisustvo, zato što mu nisam verovala, naravno. To što se on tako ponašao meni pomoglo da se cijelo je spor oko starateljstva jako, jako brzo završi. Zato što je bilo previše dokaza koji su ukazivali prosto da on gleda svoje lične interese ispred interesa deteta, što je nedopustivo, naravno. Tako da ja prosto smatram da koji god da mi lični problem imamo ili smo imali, to ne sme da utiče na tvoj odnos sa detetom i moj odnos sa detetom. Znači, tvoj odnos i moj je jedno, moj odnos sa detetom i tvoj odnos sa detetom je nešto potpuno drugo. To je lično moje stanovište i smatram da sam u pravu i tako se na kraju kreva i dokazala. I eto, sve se ovo, da kažem, brzo završilo, već krajem juna je bilo gotovo. Ta posljednja 2 mjeseca dete bilo kod mene, nisam mu je davala više zato što, složit ćete se, zaista već više sam bila toliko ispovređivana, toliko sam već bila i ljuta i sve, i naravno dopuštala sam mu da vidi u parkiću i sve, ali prosto nisam dozvolila da je vodi kod njega kući zato što sam se jako, jako plašila. Mislim da je moj strah jako, jako opravdan, jer prosto nije bio fair i to je to. Jednostavno ne znam šta bih vam više na tu temu rekla. Sve se nekako isplatilo i na kraju nekako se pokazalo da ipak ima pravde, ima Boga, što bi se rekla. A druga stvar, druga tema koju želim da pokrijem, koja vas verovatno više interesuje od ovoga što sam sad ispričala, jeste prevara. Ja sam razgovarala sa svojim advokatom prije nego što sam sela i snimila ovaj video, i kada budem snimila video ja ću mu materijal proslijediti da bi mi on potvrdio da li je sve što sam rekla, da kažem, prihvatljivo ili nije. U momentu kada ga vi budete gledali, znači da je sve potvrđeno s njegove strane, tako da eto, prosto da ne mislite da nešto od ovoga što kažem da može posle da utiče na mene negativno, ne može. Uglavnom, prevara ili izdaja. Druga jako, jako bitna stvar, u isto vrijeme kada sam se odvajala od nekog koga sam mnogo, mnogo voljela i to mi je jako, jako teško palo, u isto vrijeme sam saznala da, ajde ovako, probat ću to da složim na drugi način. Moja bivša najbolja prijateljica, koju svi znate, družimo se 7 godina, to je, družile smo se 7 godina, je bilo prošle godine, od moje 18. njene 13. godine se družimo. Ja nju nisam gledala više kao drugaricu, odavno sam nju prestala da gledam kao drugaricu, i gledala sam je prosto kao sestru koju nikad nisam imala kao rod rođeni, i to je to. Prosto verujem da svi vi koji ste možda jedinci, a i ako niste, ali pogotovo ako ste jedinci, znate da se svi mi vežemo za tu jednu osobu koju posle gledamo kao brata ili sestru. Ona je zaista dosta toga u životu učinila za mene i ja sam za nju, o tome neću da pričam, naravno, ali prosto hoću da kažem da ona za mene nije bila prijatelj, ona je za mene bukvalno bila moj rod rođeni. Problem u tome je što verovatno ona mene tako nije gledala očigledno, tako da to je bila moja greška u startu. Mjesec dana nakon što, u stvari malo jače, mjesec i pol dana nakon što je prošao Aurorin rođendan i sve, znači negdje u oktobru, možda sredina, kraja oktobra, ja sam saznala da moj bivši suprug i moja bivša najbolja drugarica, da se nešto između njih dešava. Kako sam ja u suštini saznala da se nešto dešava između njih? Moj bivši suprug je došao, pošto sam vam rekla da me, samo da spustim nogu, rekla sam vam da me proganjao i maltretirao nakon što smo se rastali do pre bukvalno 3 mjeseca. Dolazio je, zvonio mi na interfon, smarao me, ganjao me, kako god. Jednom prilikom je došao, kažem, to je bio kraj, sredina, kraj oktobra, nije bitno. Uglavnom, došao je kod mene, zvonio mi na interfon, ja sam izašla napolje da mu objasnim da dete spava, da ne zvoni na interfon, bla bla bla. Ništa, sam stvorila samo kapiju ispred nosa i vratila sam se unutra. Neka moja intuicija meni je rekla da se ja vratim. Ne znam zašto, ne znam kako, to ne mogu prosto da objasnim, to nešto. I ja sam se vratila, otvorila sam kapiju, imala sam šta da vidim. Nekih 200 metara ulevo od moje kapije sam vidjela njega i moju bivšu drugaricu kako stoje ovako jedno naspram drugog, tipa
nisam ih vidjela, ništa se konkretno nije desilo, nisu se ljubili, nisu ništa, ali su bukvalno bili previše blizu i bilo je očigledno, plus je meni intuicija tada radila kao blesava, znači ja sam bukvalno kako sam ih vidjela, tako sam znala, znači verujte mi, nije mi posle toga trebao nikakav dokaz, ja sam jednostavno znala. Malo nakon toga, ja sam o tome naravno ćutala, malo nakon toga su počele na Twitteru da izlaze njihove zajedničke slike, da se one očigledno ljube i tako dalje. U decembru je čak njihova slika, u decembru, januaru izašla njihova slika na Twitteru u vrijeme kada je Aurora bila, da kažem, oduzeta od mene, kada je bila tamo. Izašla je njihova slika gdje njih troje šetaju, moj bivši suprug drži Auroru, a njih dvoje se ljube, tako da to je baš onako odvratno i to su mi ljudi slali, ja sam to gledala, meni je to onako bilo baš katastrofa, jer trebala sam prosto u isto vrijeme da se borim protiv dvije stvari, protiv tih nekih emocija odvratnih koje sam osjećala u sebi povodom te izdaje, za koju sam saznala, a opet s druge strane, dijete nije sa mnom, znači nema šta da mi daje tu snagu, tako da sam ja bila prilično onako pat pozicije, mogu vam reći. Ja sam tek posle mjesecima nakon, pa čak i dan danas negdje sklapam kockice i shvatam da je to njihovo trajalo ko zna koliko dok su mi bili zajedno. Znači, bukvalno, toliko je signala postojalo, toliko je tragova postojalo koje ja kao jedna žena koja sam voljela jednu i drugu osobu prosto nisam vidjela. Ja sam bila slepa na te tragove, a bukvalno tek sad, kažem vam, kad vratim film u glavi, shvatam koliko je bilo tragova, koliko je bilo očiglednih stvari koje su mogle da ukažu na to da se nešto dešava. Ono što sam posle shvatila jeste da kada smo se bivši suprug i ja rastali, kada on izašao iz ove kuće, kada prosto je prestao da živi, ja sam imala ogromnih problema sa mojom bivšom najboljom drugaricom, ali ogromnih problema, non stop smo se svađale, non stop je izazivala svađu kao da je željela da ode, ja to nisam shvatala. I svaki put kada ona se pokupi, na primjer ode, naljuti se, a to su, verujte mi, gluposti zbog kojih se ona naljuti, znači ona je bukvalno bila u poziciji da samo traži, čeka šta će da se desi da bi ona mogla da napravi svađu i da se pokupi da ode i da me kulira i da pokuša da me izbaci iz svog života. Ja nisam dozvolila da se to desi, svaki put sam se javljala, svaki put sam je molila, tako da ja nisam kapirala u čemu je problem, mislila sam da je problem u meni, pričala sam sa ostalim prijateljima, svi su bili u fazonu okani se nje, bukvalno je toksična, nije u redu da te toliko psihički maltretira, da imate tri puta nedeljno svađe koje su ogromne, gdje ona tebi kaže i psujete i kaže ti svašta, ti njoj bukvalno ništa, znači prosto okani se takve osobe, ali kažem, ja sam nju mnogo više gledala kao sestru i kao člana porodice nego kao drugaricu, da sam ja nju gledala kao drugaricu, ja bi prosto nju otkačila davno jer prosto zaista je bila za mene toksična, sad vidimo i zašto, između ostalog, ali prosto ja nisam nju tako gledala i nisam mogla da se odreknem svoje sestre, mislim, pošto je ona u mojim očima bila to. Uglavnom, ono što je sve vas zanimalo jeste da li se meni moja bivša drugarica ikada javila nakon što sam ja saznala. Ona je bila uredno na Aurorinom drugom rođendanu i tako dalje. Sve je bilo okej, ja i dalje ništa nisam sumnjala. Sada bih voljela samo da mogu da pitam kako je mogla da me pogleda u oči. Ženski kodeks da se pogazi u toj meri, da ti mene gledaš u oči, da dolaziš na Aurorin drugi rođendan, da se ti ja družimo, doduše, kažem, jeste da je pokušala da maksimalno me iskulira i da ode, ali opet bila si tu. Samo, bukvalno bih i samo postavila pitanje kako si mogla. Kako si mogla da me pogledaš u oči posle toga što si mi radila? Znači, kako si mogla da budeš sa mojim mužem u mojoj kući i da mene posle gledaš u oči, da tu istoj kući čuvaš moje dete ili sedeš samo i piješ kafu? Ono što je najzanimljivije u cijeloj priči jeste što je moj bivši suprug želao da se pomiri sa mnom mjesecima i mjesecima, ali prosto ja, naravno, posle cijele situacije kada sam shvatila da njih dvoje imaju nešto, naravno da ga ne bih pogledala, kamo li se pomirila s njim. I pre toga, pre nego što sam saznala to, ja sam prosto presekla, to je bio toksičan odnos, ja sam s tim završila, ali tek kada sam to saznala, to je bilo definitivno, znači nikad više, apsolutno nikad više. I prevara kao prevara je grozna, ali prevara sa najboljom drugaricom je još odvratnija, tako da to je stvarno nešto preko čega sigurno nikak ne bih prešla. I ako budem prešla, pljunite mi u lice. Ja moram da kažem da taj dan kada je došao kod mene i kada sam ih ja videla ispred, tog momenta ona meni prestala da se javlja, ali apsolutno, naravno, i ja njoj, jer sam ukapirala i ona je ukapirala da sam ja ukapirala, tako da to je bilo jako, jako interesantno. Definitivno, prva komunikacija naša je bila pre mjesec i po dana, čini mi se da je bilo u toku karantina, kada mi ona poslala poruku na Viber, znači od tada, znači do tada ništa, znači 9-10 mjeseci ništa. Nešto u kontekstu, bukvalno da me z***a u tom kontekstu, znači bukvalno nije bilo tipa meni je jako žao ono, nego bila neka poruka kao znam da me vjerojatno mrziš, ja sam to zaslužila, ali da mogu da vratim vrijeme, ja bih isto ovo uradila. Ja sam bukvalno bila u fazonu
poslala sam joj poruku, miči mi se s očiju. Svakako sam me na kraju blokirala, toliko bezobrazno da ti meni poslije 10 mjeseci pošalješ poruku. E, da znaš samo da ti čisto kažem da mogu da vratim vrijeme, ja bi isto to radila. Čisto te malo... Znači, toliko odvratno, toliko nisko. Znači, bukvalno kad pomisliš da ne može niže, može. Da, zaboravila sam da kažem da oni žive zajedno kod njega. Znači, Aurora kad je bila otimana, svaki put je bila zajedno sa njom i kad god se vraćala kod mene mi je pričala o njoj. Tako da to je nešto što me dodatno bolilo i što je dodatno odvrtno. Jedino što vam mogu da kažem posle pola sata priče je ko je preživao do kraja, svakom u čast. Znam da je haotično, znam da je onako dosta na sve strane, all over the place što bi se reklo, ali prosto ne mogu toliko misliti, toliko toga želim da kažem, nekako ne mogu da kažem sažeti od ovoga. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video i želim da kažem samo da ovim videom stavljam tačku na svoj prošli život, nastavljamo dalje, idemo dalje i prosto od sada samo lepe stvari. Nadam se da su vam sada neke stvari jasnije, nadam se da je vrijedilo čekati ovaj video, meni je nekako baš onako kamen pao sa srca što sam eto sve ovo ispričala. Ljubim vas puno i samo pamet u glavu ljudi i gledajte, slušajte što se dešava, pazite, jer sve te neke sitnice mogu da ukažu na neke mnogo ozbiljnije stvari. Tako da eto, hvala vam puno na gledanju, još jednom ljubim vas i vidimo se u petak.